Ovoga, Milane, slabo sam podigo, trebao sam ovo ranije podigo. Dobro, Viktorija ima prednost, dama je. Šta će, ajde, ladies first. Ovoga, počet ću od Miljane. Miljana i ja imamo... Dvoje djece. Neki neutralan, korektan odnos. Takav odnos kakav Miljana želi, takav ja imam s njom. Ako ona hoće da se bez veze sa mnom svađa, mogu da ju uzvratim. Ako hoće da budemo dobra, baš me, ja mislim, prekjučer na večer pitala, kaže, Marko, jel mi ne pričamo, jel mi nismo dobri? Rekao, ne, Miljana, što se mene tiče, dobri smo, eto, ne znam ni sama, da li si ljuta, da li nisi ljuta, da li mi nešto ovoga misliš, ne misliš. A bio ti simpatičan nekad? Pa mislim da sam i dan danas, nego je to bilo možda nekih stvari, pa ajde, mi je to malo tako kako jest. Ovoga, jeste, čak... u poslednje vreme baš sam ga pohvalila što se tiče njega i Viktorija, ne padaju teške reči. Dobro, malo me izgulila kožicu. Promenio, dobro, sam toga promenio se. To postao hit tamo, a? Ovoga, ne, čak ovoga, ne samo s njom, čak i sa Nenadom. Imao sam, mislim, prije 2-3 dana isto neki kratki small talk u pušionu, sasvim sam okej sa njima i tako nek ostane, mislim da je to najbolje. Tako da, eto, s Miljanom, stvarno sve korektno, imali smo nekada te neke svađe. Pogotovo najlošiji odnos nam je bio kad si bilo ono pred onaj odlazak, kad je bilo ono da. Taj dan. Ovoga, tad smo baš bili loši i ja sam tebe nekako prepiro i ti si mene, nekako gledala sa nekom mržnjom. Tako da, mislim da je to sad sve drugačije i tako neko ostane. Šta se tiče Zole? Ovoga, eto, Zola i ja, mislim bili da... Bili ste BFF, planirali Marbelju. Ovoga, da, i onda se desilo to što se desilo. Da, bilo je to, eto, taj neki, taj trougao, kvatro, taj neki odnos gdje se on malo, eto, umiješao s dobrom namjerom. Ja sam možda to malo loše tumačio da mi je on nešto, eto, htio malo da mi da me izgasira, da me ovako, da me onako. Međutim, eto, kad sve pogledam, nije tu nikakva loša namjera bila, eto, čovjek je možda bio sam malo pristrasniji, ali eto, nema veze. Šta se tiče Zole kao Zole, ja sam neki dan isto rekao, ja mislim, pretresu nedelje ili ne znam kad je bilo, da je on za mene doktor realitija. Ja sam baš neki dan razmišljao, malo onako sve sagledao ovih 8 mjeseci koliko smo ovdje i do skora, eto, sam uvijek govorio kako mi se sviđalo taj način učešća od Filipa Cara. Gotivio sam taj neki stil. Mogu sad nešto da kažem? Može. Ali da se ne naljutiš. Može, slobodno. Nastavit će nakon reklamu, idemo na reklamu i vratit ćemo brzo. Znači da sad gori, sad kad ti... Milane!